ćemo da uputimo gledalce malo o vremenskim prilikama i o tome do kad će trajati ovo miholjsko leto, kada stižu malo niže temperature. Ima ristiš da... Kako bi tebe videla kako se kaješ, što si slušao ovako lepo vremensko prognozu. Ivane, da mi pređemo na temu. Do kada će trajati leto u oktobru? Pa, nažalost, do maja. Što kasnije, to bolje što maja. Mislim da se nešto na... Sve lepo rekla jutros, čisto da se dao... Nisam sigurno se tako rekla, ti si mi nešto mrljala tu. Već u drugoj polovini dana u nedelju očekuju se oblaci koji će doneti lokalne pljuskove. Rekla je od nedelje, ja sam pitao od koje nedelje, sad da čujem od koje nedelje. Od ove. Inače, sa Grenlanda je već krenuo taj hladan vazduh, sad stiže prema malo niže temperature, bit će i kiše, a posle toga sa tim jugom. To je sad prema tim prvim sezonama. I zadržat će se sredstvo do maja. Može i na skijanje, nemoj da mi lovite ruke i noge, pa onda ja da vas vodim po ortopedijama kasnije. O, Grenlande, majko! Sa sušnim vetrom polako ćemo se vratiti malo u normalu, što tiče temperatura. Kažete, pada polovinu decembra. Februaru da će biti najjača zima. Da, sada daju ti modeli u principu januar i februar da će biti onako sa dosta snega, pogotovo ovdje u našem regionu. Ali ću vas na grudvanje. E pa to bilo bi lepo da jednom odemo i na grudvanje. Možemo i na skijanje. Nećeš, Sara, pa nećeš, bez brige. U Beogradu je nekad bilo 30 dana sa snežnim pokrivačom, to je bila normala. A sad nemamo ni jedan dan sa pahuljama, sa snežnim pahuljama. Jeste, prošle godine uopšte nije bilo snega i nadam se da... Ja imam samo još jedno pitanje, kratko ću. Šta se dešava s poljoprivredom? Da li oni trebaju da se pripreme sada za neki veliki grad ili neke obilne padavine? Da li će to... Pa bit će kiše, ali nije to sad nešto previše, ali ja mislim da je sada najvažnije da počne grejna sezona. Znači, sljedeće nedelje će temperatura biti, ja mislim, prosječna dnevna temperatura ispod 12 stepeni, tako da bi trebalo da se pripremamo polako za grejnu sezonu. Sad ne znam da su izvršene te probe tople, hladne, nešto nisam siguran, ali mislim da bi trebalo i grejanje. U svakom slučaju će se izvršiti. Pa vidjet ćemo. Dobro? E, hvala. Ako ne, trgat ćemo ruke. Ne, vi tebe se ne brinem, Sara, pa tebi to odgovara. Ima grejno telo svako od njih. Ali na 10 stepeni brzo se čovjek ohladi. Verujte, on ovdje pravi tu atmosferu svaki dan. Imaš grejno telo, tako bi. Da, Sara, naravno. Evo, svi imamo grejno telo. Hvala puno, slažem. Hvala mnogo. Nastavljamo novo jutro. 52. festival dramskih amatera Scena Srbije ove godine održat će se u Malom Crniću od 14. oktobra. Šta je sve pripremljeno za festivalske dane, reći će nam glumac Aleksandar Dunić. U futbolu? Mogu. Selektor može da selektira svuda. Sa tim principom poštenja mogu da budete... Pozvani ste zaista od srca da budete naši gosti na Fedrasu. Znači još jedno... Tu najavljujete nešto posebno. Imaćemo, doći će nam naši prijatelji. Tragedija, pa imamo šta dobija. Dobija. Velika scena u Malom Crniću. Jeste, velika scena i još ovo... Učenja je kada je reč o godinama. U amaterizmu da obnovimo ovaj jazavac pred sudom, da igramo zajedno. Lepo vas je preporučio jutro vaše. U amaterizmu je dobar i spoj profesiju. Ušteni, ali tako pa. Za studente buduće akademije. Tu u amaterizmu svako može da se okuša. I mlad reditelj, i mlad glumac je. Evo sad sam skoro... 9 dana... za amatersku scenu. Članovi žirija se... Članovi žirija su... Ćemo, šta dobija pobjednik? Ćemo, kako ste. Sara Koster, lepo preporučio jutro. Ona mene konstantno šalje u amatera. Možemo. 13. oktobra, Malo Crniće. Kako kažu, šta se kaže. 9 dana, jeste, svi ste dobro došli. Idemo dalje, hvala. Sarafa i dalje. Samo da najavimo jedan spot naše sveće gošće. Da li imaš sad stihove da najavimo novu gošću? Razmisli malo dok ja najavim. Polako sad, nemoj sve, ne moram sve da... Ne moraš sve odjedno. Ne moram sve odjedno, da. Proteklog leta radila je punom parom, a kakva će biti jesen, dok je došla sa radom na novom albumu, koliko pesama će se naći na istom i kada planira da ga objavi. Pitanja su za Katarinu Živković, ali tek nakon što pogledamo spot za njenu pesmu Bogat život, skupa kazna. A, voleo bih tu kaznu. Katarina Živković, naša gošća, dobro jutro, došla. Dobro jutro, Sara. A duša mi je prazna i ova ima. Nažalost, ali eto, sve se da u životu ispraviti. Na nečiju žalost. Životna. Životna kazna. Premi ka tom novcu previše, a zanemare se neki. A zanemare se... Tebi da spremaš spektakl sa novim albumom i onda smo iskoristili priliku da te zovemo. Jeste, Sara, pa spremam spektakl i htela sam da taj... Daj, pohvalimo. Kako će izgledati novi album? Novi album će biti
stvarno fantastičan. Postoji nešto tvoje lično autobiografsko da bih ti bolje iznela? Kažeš da je treća sreća najveća. Vidjet ćemo. Ja se nadam, a ti misliš zbog žene i to. Ne, ovako pitam. Ja se nadam da će, što se mog posla tiče, da će ova treća sreća biti najveća. Konkretno što se mene tiče, da. Zato što meni ljudi veruju kada pevam nešto što zaista osjećam. Jako, ja verujem. Dobro. Onda moraš doneti te bez. Možda mi da čujemo 10% jedne. Pa daj, radila sam i već sam rekla da... Ceo da nam otpevaš album. Hoćeš ceo uživo da nam otpevaš. Ne, uživo, ali za prekvek da. E, ali nedavno si izjavila da... Se ispričali, drago nam je što si bila naša gošća, znači leto je novi album i novi album, dve balade na albumu. Jeste. Plakat će mnogi, Ceco, ti ćeš plakat. Ja hoću sigurno, ja, meni to nije problem. Plakat ćemo zajedno, evo. I da vidimo sad još jednu pesmu. Još jednu pesmu, gledamo tvoje jednu pesmu. Pa kazna, čija to kazna? Božija ili ovako, Vlade? Drugi put. Drugi put, dobro. Da, vidiš, sve. Spremio si da zaplačeš. A ne vredi sad? Ne bi da ti se razmažeš nikom. Znaš što neće sad? Nisam ponovo maravice, pa zbog. Tako je, dobro, tako. I to ima smisla. Ima. Celo leto si radila, pokušavali smo da te dobijemo tokom leta, nismo uspeli. Želiš da se udaš i da čekaš da se pojavi onaj pravi. Jesi stvarno to tako rekla? To je bila neka ironična... Ništa. Ništa, neki princ na... Na belom konju. Evo, na belom konju. Možda burno kao more. Jeste. Dobro, vidiš na ovom, ima tu ovaj špijunski, znaš, i onda Marija te locirala gdje god se nađeš. Ba da, dobro, tu si i ti, ti si aktiv. Evo, završena je ova pesma, što smo se kajali, kajali smo se. U pesmi idemo dalje.